izuzetno teška i značajna utakmica, utakmica koja je pokazala da Rad ima kvalitet da funkcioniše u ovoj ligi. Bilo je teško, naročito zato što smo igrali bez naših navijača i ovu pobedu posvećujemo njima. Oni nam se sledeće nedelje protiv uslovno rečeno šampiona države Crvene zvezde vraćaju i mi ćemo zajedno s njima pokušati da ostvarimo dobar rezultat protiv Crvene zvezde. Što se tiče ove utakmice, utakmica je bila neizvesna, igrali smo protiv ekipe koja je dobro vođena, koja je znala svakog trenutka šta hoće. Nama je pripalo prvo poluvreme, mi smo tu rezultirali, dali smo jedan gol, 1-0, uspeli smo da istrpimo pritisak u drugom poluvremenu, da nije baš funkcionisalo sve kako treba. Normalno, vis-a-vis dobre igre domaćina, nekako smo uspeli da privedemo utakmicu kraju. Još jedno sve čestitke mojim igračima na zalaganju, na trudu, na pobedi, na svemu što su danas pokazali i na ostvarenom rezultatu. Čestitam ekipi Rada na pobedi. Upravo kao što je kolega rekao, oni su danas pokazali kvalitet. Pokazali su da su u ovom trenutku pre svega bili brži od nas i to nam je stvaralo najviše problema. U prvom poluvremenu su nas dosta probijali po boku i mi smo tu imali neke polušanse, nismo uspeli da dođemo do gola. Drugo poluvreme jeste da smo mi dominirali, međutim moram da priznam, Rad se dobro branio i više to bilo iz tih je došli do svoje šanse kada se lopta šetala po liniji, nismo uspeli da smestimo loptu u mrežu. Evidentno da imamo puno problema i ova utakmica je pokazala da se mnogo mučimo da damo gol. S druge strane, olako primljeni i golovi i porazi u nizu koji su zaista zabrinjavajući i svi smo verovali da ova ova utakmica može da bude prekretnica. Nažalost, nismo uspeli u tome. Igrači se jesu trudili, tu ne može ništa im se zameriti, ali previše smo grešili i kažem protiv ekipe Rada koja ima izuzetno brzu i talentovanu ekipu sa odličnim spojem mladosti i iskustva. Za taj jedan gol ne mogu kažem da su bili bolji jer imam utisak da smo morali da izjednačimo i da na taj način, barem taj uloženi trud, da rezultiramo. Kažem da jesmo u problemu i bodovno i na tabeli i ovaj poraz sigurno da je dodatno utiče na manjeg samopouzdanja. Međutim, ima još 9 utakmica do kraja i nadam se da ćemo se izdignuti iz ove situacije u kojoj smo bili i prošle godine jesenas. Tada smo uspeli u finišu da nađemo način da se podignemo, nadam se da ćemo uspeti to i sada. Ovo je moćne pitanje. Mogu ja? Gosti. Gospodine Dodiće, u sredu vas očekuje takmičenje u Kupu, gostujete u Novom Sadu, pa kako sam vam očekivali? Sigurno da je prioritet opstanak u ligi, vidite da je to grčevita borba. Bez obzira što ja volim Kup takmičenje i ono je zaista ima posebnu draž u ovom trenutku, u nezgodnom, zato nezgodnom trenutku između dve utakmice koje igramo kući protiv Vojvodine koja je favorit, koja igra odlično u prvenstvu i sigurno da ima ambicije i u Kupu. Tako da u ovom trenutku verovatno neki mešovit sastav s obzirom na gostovanje Napretka za vikend ovde u Čačku. Ali bez obzira na to, kažem, Kup je neizvesno takmičenje gde nikad niste sigurni ko je pobednik, pa tako da i očekujem da motivisano, bez obzira ko dobije šansu, iskoristi tu šansu. Imate još jedno pitanje? Da li će ove rezultate osjećati vašu odgovornost? Naravno. Kad nema rezultata, najodgovorniji je trener i tokom prvenstva sve to učinjeni sa drugi, da svaki neuspeh je ličan, tako da sve opcije su otvorene, ali trudio sam se i davao se od sebe da izvučem maksimum iz ove ekipe. Mislim da za sada nisam uspio to iskreno.